Veliki ratni orao Kenaway. Tja, nije nas ni primetio. Čini mi se da nas nije video. Brzo, onamo. Pazi! Jelata, moraš da izbaviš ti Biobasa. Šta sam učinio? Živ je. Ja ću ga paziti dok se ti ne vratiš. Ne. Ne mogu da napustim prijatelja. Pođi. Ne brini za nas. U redu. Sam ću pronaći velikog medveda Mishmakvu. Moraš da sačuvaš snagu. Jesi li gladan? Da. Umirem od gladi. Orasi. Da. Mishmakva, ja sam Hiawatha iz plemena Ojibwa. Tražim nešto što ti imaš. Medvede, izađi iz svog brloga. Sada će se znati ko je hrabriji, medved Mishmakva ili ratnik Hiawatha. Znao sam da će neko jednog dana pokušati da mi otme tajnu, ali sam očekivao nekog većeg. E pa vidjet ćemo, medvede. Zar je to sve što umeš, mali čoveče? Šta sad kažeš, medvede? Kao da me uvila buva. Tja, dosta mi je ove igre.
Vreme je da malo dremnem. Kometa, iškuda je skoro nestala. Moram da pokušam. Sad ću da isprobam Minehakin trik. Hrabri tibija vas je povedio zlogorla. La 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 la. Hiawatha, prijatelju! Jesi li našao odgovor? Sjajno! Hajde, krenimo! A trenutak! Zar nećemo pogledati šta je u vrećici? Nema vremena za to. Pred nama je veoma dug put. Dobro nam došao, Hiawatha. Jesi li uspeo, sinko? Jesi li pronašao mi šmakvu? Medved mi je ovo dao, o mudri starče.
seme. Sve smo ono pregrmeli zbog malo semena. Seme? Pa naravno. Nema boljeg načina da se prebrodi glad nego da posejemo novu letinu. Moramo to učiniti odmah. Manito, gde je Minnehaha? Žao mi je, Hiawatha. Minnehaha se razbolela od gladi. Neće još dugo živeti. Moram da je vidim. Hiawatha, ako nešto uskoro ne pojede, ona neće. Hvala ti, Hiawatha. Sad imamo dovoljno hrane da nahranimo sva naša bratska plemena. Spašeni smo. Kako ćemo zvati tu novu biljku, Manito? Ova rajska biljka će se zvati Mandamin. Hajde, Minnehaha. Probaj Mandamin. I tako se velika lula mira još jednom zadimila i sva plemena su se okupila. Ovoga puta su ih čekale radosne vesti. Kraj duge gladi, jedno venčanje. S vremenom, hrabri Hiawatha je postao poglavica plemena Ojibwa i vođa celog indijanskog naroda. Preveo Goran Kričković. Tekst interpretirali Dragan Vujić, Nenad Nenadović, Olga Odanović, Goran Šušljik, Marica Vuletić i Vladan Savić. Tehnička obrada i distribucija Continental Film.